Prelazimo na narednu važnu temu, kladionice, dakle blizu škole i preveliki broj mladih koji ide u njih. Razlog je da se već duže vreme u javnosti govori o mogućim posledicama tog problema i potencijalnim rešenjima. Vlada Srbije usvojila je izmene i dopune zakona o igrama na sreću, kojima su propisana brojna ograničenja za maloletnike. Da li to može da pomogne u borbi protiv bolesti zavisnosti i koji su još modeli za poboljšanje statistike? Reći će nam Jelena Jovičić iz Bolnice za lečenje bolesti zavisnosti. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Na početku ovog razgovora da prokomentarišemo o kakvim promenama zakonskim je reč i koliko su one vidljive, koliko one mogu nešto da promene. Te promene koje su predviđene uglavnom se tiču ograničenja maloletnih lica da pristupe kockanju, što smo negde i do sada imali u zakonskoj regulativi. Ono što jeste pokazano u nekom prethodnom iskustvu, bar ono što dođe do naše stručne prakse, jeste da su mladi ljudi, najčešće srednjoškolci, nalazili načine da ta neka zakonom propisana ograničenja zaobiđu, a s druge strane i priređivači igara za sreću se očigledno nisu držali tih propisa u nekoj dovoljnoj meri. Ništa specijalno nije ni promenjeno. Da se postavi poster da je zabranjeno mlađima od 18 godina, je li tako da oni ne mogu da ulaze u kladionice da bude zabranjeno? Da se traži registracija članova. Nije neka drastična promena u odnosu na ono što je bilo i ranije, je li tako? Tako je. Negde i istraživanje koje smo radili 2022. Uzorak su bili srednjoškolci. Ispitivali smo kakav je njihov odnos prema kockarskim igrama i šta se tu dešava. Dobili smo rezultate gde 45% srednjoškolaca koji su ispitani, to su srednje škole u Novom Sadu i gimnazije i stručne škole, 45% njih je imalo neko iskustvo sa kockarskim igrama. Najčešće je to kladionica u najvećem broju slučajeva. E sada od tog ispitanog uzorka, ovi koji su imali iskustvo klađenja, kažu da 48% njih nije naišlo na zabranu kada su pokušali da uđu u kladionice i da odigraju tiket. A ovi koji su naišli na zabranu, snašli su se na neke druge načine, veliki broj njih, i najčešće navode da je ili neko drugi odrasli za njih uplatio taj tiket ili preko poznanstva sa ljudima koji su zaposleni u kladionicama ili su prosto otišli na drugo mesto gde nisu naišli na prepreku. Kreće, eto, tako gotovo bezazleno, igra, kladionica. I kada postane ozbiljno, koji su to neki simptomi koji treba da ukažu da je neko u ozbiljnom problemu? Postoji ceo niz simptoma. U suštini ono što je neko kao orijentaciono merilo jeste kvalitet života i to koliko kockanje utiče na različite oblasti života. Znači, ako neko zbog klađenja ili kockanja ima problem u bilo kojoj sferi, tu već možemo govoriti o problemu ili nastanku problema. To su osobe koje često lažu, manipulišu, gde su u pitanju neke malverzacije zbog dolaženja do novca, da li su to kućne krađe i slično. Često su porodice više puta pre obraćanja za stručnu pomoć vraćale dugove. Znači, najčešće je to nekoliko puta bilo u iskustvu porodice pre nego što su potražili stručnu pomoć. Negde se vodeći time, ako vratim dug, on će ili ona će se sad smiriti i prosto neće biti tog problema u toj meri i misle da je time problem rešen. To je negde i jedan od načina kako se bolest zavisnosti generiše i održava u porodici. Znači, to negiranje od strane porodice i posezanje za nekim pseudorešenjima kako bi se problem prosto stavio pod kontrolu. Mi najčešće u praksi imamo iskustva da su porodice u više navrata vraćale novac i da su to čak i ozbiljni iznosi u pitanju. A ono što je suština je da kockar, onaj koji ima problem sa patološkim kockanjem, prosto nema uvida u sopstveno stanje. Da su sve te posledice koje on iznosi i sva ta neka uverenja i uvidi o sopstvenom stanju zapravo prosto neki mehanizam zaštite njega samog, da nisu suštinski. I zato je jako bitno se negde posavetovati stručno. Jer se desi makar nekad da kockar, individualac, kaže hej, ja sam u problemu, da li može neko da mi pomogne? Ili uvek izbjegavaju? Obično bude pod pritiskom okoline, familije ili... Desi se, mada je to često samo deklarativno. U suštini neki pritisak postoji. Da li su to neki nevraćeni dugovi, neki zakonski problemi gde bolničko lečenje ili lečenje bilo kog tipa može prosto dobro doći, ili pritisak od strane porodice, najčešće su to roditelji ili supružnici ili prosto neki drugi problemi, recimo često rizično da će izgubiti posao ili da će imati nekih problema u toj sferi. I to su neki spoljni pritisci. Nama dođu pacijenti i kažu ja sam sada odlučio, da, ali šta se desilo pa se sada odlučio. I uvek gledamo koji je to bio faktor, odnosno motiv, neposredan motiv javljanja na lečenje. I kada se jave na lečenje, kakva je procedura, kako se leči kockanje? Kockanje se leči uz porodicu i porodične saradnike. Znači, jako je bitno obezbediti tu neku mrežu podrške.
Programi lečenja mogu biti različiti. Nekada kockari ostaju i hospitalizovani kako bi se u bolničkim izolovanim uslovima prosto pripremili za neki izlazak napolje, ovladali nekim veštinama prepoznavanja skrivenih kriza i nekog svog stanja koje može biti onako ukazivati prosto na to da nisu trenutno dobro. Za to vreme se radi sa porodicom kako bi se i porodice pripremile. Postoji intenzivni program i ambulantnog tipa, kao što je dnevna bolnica, gde svakodnevno dolaze pacijenti sa svojim porodicama, uče o bolestima zavisnosti i obučavaju se kako pristupiti tom problemu i gde se radi na nekom raskrinkavanju tih mehanizama odbrane koji održavaju samu bolest. Dalje, programi mogu biti individualnog tipa, da li sa porodicom ili u nekoj grupnoj terapiji. I može li se kockanje izlečiti ili ipak samo zalečiti? Može se izlečiti kao i svaka bolest koja se leči u medicini danas. Ono što je još bitno tu naglasiti jeste da u novije vreme u praksi nešto ređe imamo simpleks zavisnost, odnosno zavisnost samo od jedne supstance ili radnje, tako da često u praksi sada imamo kombinaciju kockanja u komorbiditetu sa nekim drugim zavisnostima, najčešće je to alkohol ili upotreba stimulansa, najčešće kokaina. Tako da uvek govorimo, to jest najčešće u praksi u novije vreme govorimo o višestrukim zavisnostima, tako da i to treba posebno naglasiti. Evo, krenuli smo ovaj razgovor pričom o zakonu. Da li imate neku ideju šta bi još moglo dobro da dođe? Evo, moj lični utisak je kad prođem bulevarom da su takva mesta sve vidljivija, kladionice, kockarnice, kako to već da nazovemo, sa sve nekim velikim ekranima, to šljašti, blješti kao da smo u Las Vegasu. Koliko je to nezgodno i nezahvalno, koliko to privlači pažnju oni koji možda do tog momenta nisu ni razmišljali o kladionici? Sada je tu dosta faktora uključeno kako se zapravo stvara bolest zavisnosti. Taj faktor dostupnosti kockanja je samo jedan od njih i vidjet ćemo šta će ove nove mere doneti po tom pitanju, koliko će uspeti možda da suzbiju tu dostupnost koja jeste veliki faktor rizika, ali tu imamo i faktore koji se tiču same ličnosti, osobe, biološke faktore i faktore okruženja, znači primarno porodica i nekog socijalnog okruženja mimo porodice. Tako da je dosta toga o čemu se može govoriti, a vidjet ćemo u narednom periodu šta će ove nove mere doneti. Svakako da je tako. Vama hvala mnogo na gostovanju i informacijama. Vama.